Ti vruće. Može. Pre svega, dobar dan. Hvala što ste došli. Ovo je još jedna u nizu akcija gradskog odbora i opštinskog odbora Zvezdara, naravno i mesne zajednice. Ovo je još jedan dokaz da Srpska napredna stranka i posle dve godine učešća u vlasti želi da ima kontakt sa građanima Beograda. Želimo da razgovaramo o njihovim problemima i kao što vidite, naši aktivisti su danas došli da pomognu da se ovaj ovde deo Beograda, odnosno deo opštine, sredi i uredi koliko je gotovo moguće. Ono što će biti naš sledeći zadatak je da napravimo što bolju koordinaciju između građana ove mesne zajednice sa svim našim javnim preduzećima koje čine komunalne delatnosti u gradu Beogradu. Tu mislim i na gradsku čistoću i na gradsko stambeno preduzeće. Tu mislim na sva preduzeća koje mogu da doprinesu da pomognemo da imamo bolje zelene površine, uređenije, bezbednije za našu decu, da imamo rekvizite na kojima se deca mogu bezbedno igrati, da imamo uređene površine koje će pre svega predstavljati jedan lep deo našeg grada, naravno da popravimo imidž našeg grada jer je to sve zapostavljeno u prethodnom periodu još od 2000. godina. Takođe ćemo kao grad Beograd omogućiti i neka sredstva u narednom periodu da sve to isfinansiramo, ali ono što je važno to ćemo uraditi iz sopstvenih prihoda, to više nećemo uraditi iz skupocenih kredita, nećemo se ni baviti prevelikim projektima koji koštaju kao što su koštali neki projekti Demokratske stranke, ali ćemo se baviti sitnicama koje čine život i ono što građani znaju da prepoznaju, ono što oni svakoga dana vide kao njihov problem i zbog toga u budžetu za 2015. godinu ćemo predvideti određena sredstva da sredimo preko 100 trgova u našem gradu, da sredimo preko 100 parkova u našem gradu, da obezbedimo ležeće policajce na svim adekvatnim pozicijama u našem gradu, jer bezbednost naše dece, lepa okolina, zaštita životne sredine je ono nešto što nam zaista fali i nešto što nam je nedostajalo u prethodnom periodu. I mislim da ćemo na tom putu uspeti, nećemo obmanjivati građane, nećemo lagati, nego ćemo se baviti realnim stvarima, realnim problemima i u tome će učestvovati i gradonačelnik Beograda i menadžer grada Beograda, ali i gradski odbor Srpske napredne stranke koji je uvek bio tu za svoje građane. Hvala, ako imate neka pitanja, ja sam tu. Nemate, to je to. Hvala vam.